Niko, izvinite, ali može izjava? Niko, da može? Može, evo ćete ja da vam... Evo, a možete, ako, a mi smo hteli Mika, ali ako on ne želi... Miko, prište da date, vidimo zajedno samo. Biću pored vas, inače nećete razgovarati. Jeste. A kažete mi u ime kog lista razgovaramo? Informer. U ime Informera, može. Pošto je Blitz već objavio kako je Miroslav Aleksić dao sramnu izjavu. Zamislite. Zamislite je pravo na odbranu gde se negira nešto što se nikad nije desilo i dobilo je epitet sramne izjave. A, ko je od vas, gospodo, bio u sudnici, imao je prilike da vidi da je Miroslav Aleksić sa potpunim poštovanjem, sa najvišim stepenom korektnosti i uvažavanjem pričao o svim ovim događajima, bazirajući se isključivo, ali samo isključivo, na činjenicama, na logici, na materijalnim dokazima. Razumete? I budite sigurni da sve ovo što su do sada radili, što su obmanjivali srpsku javnost, što su majmunisali srpsku javnost, će izaći na videlo, pokazat će se u celosti koliko su bili maštoviti u lažima i na koji način su načinili ogromnu štetu. A kako baš maštoviti baš toliko žena? Mislim, nije reč o jednoj ženi. Znate kako da vam kažem, gospođo, nismo mi u srednjem veku, znate. Pa ne možemo mi sad da merimo snagu dokaza koliko ljudi dođe pa nešto priča. Jel hoćete da mi kažete da te sve devojke ili žene se međusobno ne poznaju? To bi imalo značaja ako bi to bile osobe koje su iz različitih delova države i koji nisu u međusobnoj povezanosti, pa pričaju istu priču. A koji im je motiv bio, mislim? Koji im je motiv bio? Pa to morate njih da pitate. Ja vidite kako su i karijere krenule uzlaznom putanjom. Vidite kakvu su društvenu promociju napravili. Ali neke žene su baš imale, izvinite se prekidam, neke žene su baš imale dobre karijere. To vi mislite? Milena, šta je vama dobra karijera? Nemojte, molim vas, o čemu pričate? Kakve karijere su oni imali? To su jedne mlade osobe, da vam kažem, koje imaju dosta malo godina i koje su sada shvatile u šta su se uplele. Znate, oni zbog godina i zbog neiskustva ne mogu da iznesu ovaj krivični postupak onako kako je neko drugi zamislio. A taj neko drugi koji je sve ovo osmislio zna vrlo dobro na koji način je to radio i koliko je vremena utrošeno i koliko je novčanih sredstava, znate. Ali polako, i po prvi put kad sam se pojavio ovde braniče Miroslava Aleksića, rekao sam novinarima, nemojte žuriti, sačekajte prvo se sprovede istraga. Nažalost, u istrazi nismo imali mogućnosti da se branimo kako možemo i kako trebamo, zato što nam je zamjenik tužioca onemogućavao ključne odgovore na ključna pitanja. Budite strpljivi, nastavak odbrane Miroslava Aleksića u ovom drugom delu će biti usmeren upravo na to da objasni zašto je neko to tako uradio, koji su razlozi i sve ostalo. Ko je osmislio? Na koga mislite? Lako, vreme će pokazati svoje. Nemojte da brzamo. Pa što nam ne kažete? Mislim, načeli ste temu i onda nećete da kažete. Da je neko brzao. Ja vam kažem, ja ne mogu da kažem, ja ne budem bio potpuno siguran, ali to polako sve izlazi na videlo. A dok se stiglo sad sa suđenjem, mislim... Pa evo, vidite, ima scenarija koji opisuje sve ove događaje koji su činjenično opisani u krivičnom predmetu, pa sad jedan put nema scenarija. Znate, a zna se da scenarija ima, zna se ko je scenarij opisao, zna se kako je to sve trebalo da bude realizovano i na koji način. Sad jedan put nema. Mi ne znamo. Zašto se ne bavite malo time? Vi istraživački novinari, evo Blic je već stigao da objavi kako je odbrana Miki Aleksića sramna. Zamislite, u naslovnoj strani. Tako da... Ko stoji za projektom? Pa polako vidjet ćemo. Kažete nam. Pa polako vidjet ćemo, evo, polako vidjet ćemo. Vi ne znate. Ne
Ne možete ni da pretpostavite. Pa evo, potrošite malo vremena pa istražite.